I dragi moji ljubitelji skutera, dobrodošli na kanal. Sa nama je Bane iz Kovina sa njegovim Kimkom AK 550, jedan od najtraženijih modela, verovali ili ne, ne samo na kanalu, nego i u ovoj kategoriji. Bane, pre svega, hvala ti mnogo na vremenu, dolaziš sa posla, umesto da provedeš ovo poslevodne sa porodicom, odlučio si da doprineseš kanalu, mnogo ti hvala. Bolje vas našao. Hvala ti mnogo. Evo, reci nas za početak nešto o sebi, čime se baviš, šta radiš, nešto onako što bi mi možda i ne bi trebalo da znamo, a i trebalo. Radim u jednoj firmi, farmaceutska industrija, i tu sam godinama, tako da slobodno vreme vozim motor i zbog toga je i kupljen čisto iz uživanja. Ništa nešto duge staze, ali na kratke dosta. Obično provedem sat, dva, tri, zavisi od vremena kako imam. Od vremena i od mogućnosti. I od mogućnosti, tačno. Bane, kako je protekla cela tvoja priča sa ovim modelom? Reci nam nešto o tome kako si ga kupio, da li si razmišljao o nekim drugim modelima, šta si prevozio, i onako, reci nam jednu tvoju priču. Pa nisam dugo godina nisam vozio motor, čak šta više nisam imao ni položeno, pa je krenulo polaganje i onda je već počelo da se razmišlja o nekom skuteru od 250, razmišljao sam za X-Max, obično za njega, 250, onda je prešao sam na 300, novi model, pa je to vremenom, pa sam razmišljao, rekao, bit će mi to malo, ajmo na 400, pa sam se prebacio na T-Max. Znači, gledao sam T-Maxa, pa par meseci i baš sam bio zagrejan za nekog polovnog T-Maxa. Onda sam se prebacio na AK. Znači, kad sam video cene, šta ti znam, T-Maxa i njega kao novog, već sam počeo da razmišljam više o AK. Onda sam pratio YouTube, Bike Trips, ja mislim da se zove Grk, on je dosta snimaka ima i njega sam najviše pratio. I onda sam se polako odlučio za nov. I tako sam uzeo njega. Da, koje to godine bilo? Koje godište? Ovo je 2020, znači pre 4 godine. Da li si imao neke, kada kažem, predrasude ili neke nedoumice, da li si kada pri kupovini rekao nisam siguran ili ne, to je to, ovo je moj skuter i ja ga kupujem? Mislim da je bilo to. Znači, sve kako sam pregledao recenzije i to, gledao sam ga na sajmu i bukvalno to je bilo to, kupujem njega i tako je pala odluka. Znači, bez nekog razmišljanja, ne znam, uopšte nisam nešto imao neke predrasude da li je to dobro, da li nije. Gledao sam recenzije i od 300 kubika ovog Kimka, znači čak sam na sajtu našao negde da je naš čovek sa čerkom prelazio po 75.000 ili preko 100.000, sad ne mogu da ti kažem, baš ima negde neka slika, da je isto u Novom Sadu kupio, zamenio, uzeo je opet nov od 350, koliko mi se čini da je uzeo isto downtown, tako nešto bilo. I onda sam se odlučio, rekao, ajmo na Kimka i to je to. Gde si ga kupio, u Beogradu ili u Novom Sadu? U Novom Sadu. Kakav je bio taj osjećaj kada si ti prvi put seo na njega, krenuo od salona prema kući? Šta ti se dešavalo u glavi? Meni je on isporučen na kućnu adresu. Tako je bilo. Znači, oni su mi doneli na kućnu adresu i to je bilo prvi dan milina. Drugačije je kad ti vidiš skuter negde u salonu i kad je on kod tebe u dvorištu ili ispred kuće. Znači, bio sam oduševljen. Šta ti je rekla porodica ovako? Obično kada mi hoćemo da kupujemo neki skuter, neki novi motor ili tako neku mušku igračkicu, to je uvek nemoj, šta će ti, drž, ne daj. Kako su oni podneli tvoju novu igračku? Imao sam podršku. Kao kupi, ispuni tebi želju kako god. Znači, sa tim nisam imao problem. Divno. Kakav je što se tiče, evo, tebi, što se tiče komocije, što se tiče vibracija, ponašanja u vožnji, ipak jaka je to mašina, kako te služi u vožnji? Služi me lepo, super. Nije mi nešto da ja imam, kad god vozim, znači ja 100 km, to je, odmah prelazim 100 km, znači bez stajanja. Znači 80, 70, znači to mi je neka najmanja čim upalim motor. Znači odmah ja vozim otvoren put,
I znači ja prelazim po 70, 80, 100 km, onda stanem pauza malo, pa nastavljam dalje. Udoban mi. Nisam imao neki problem da sam utrnut ili nešto, baš je udoban. Vibracije pri jakom vetru i pri većim brzinama osjeća se malo, ali to je nešto. Koje su to brzine? Pretpostavljam negde preko 130, 140... 150. Tako nešto. Dobro, fair. Preko 150. Kako bi opisao njegovu... Pošto u mom kraju, izvini, pošto u mom kraju, kao što sam ti sad napomenuo, znači jaki vetrovi. Znači, kod nas u Banatu to šiba samo tako. Kakav je što se tiče aerodinamike, on ima ove lepe nogostupe, širok vetrobran. Kako te generalno služi, ajde da kažem, po nekom mirnijem vremenu? Jel te štiti? Štiti. Čak šta više ne osjećaš toliko neki vetar i to. Evo sad pre neki dan je bio pljusak, baš sam vozio po pljusku. Ova jakna što nisam bio u odelu kišnom, malo ramena i ovdje i ništa više. Znači, ovdje sam malo pokisao i ramena i bukvalno ništa više. Reci nam znači, koje su njegove karakteristike, performanse, koliko tu imamo konja, kapacitet rezervoara, koje se gume dobijaju sa njim. Reci nam malo, ajde da kažem, tehničke stvari. Gume su 15-ice, napred i nazad. Nazad 160-60. Napred mislim da su 120-70, tako nešto. Isto 15. Ima 37 nešto konja, znači oko 51-2 konja, to je konjske snage, da. 51-52 konjske snage. Tako, da. U suštini, šta si mi još pitao? Kapacitet rezervoara, neka potrošnja njegova. 14,5 litara, potrošnja, sad ću da ti bacim pogled, potrošnja po bordu je, znači, evo za ovih 226 km, znači to je vožnja danas nešto, oko 70, i ovaj dan kad sam išao po kiši, znači od negde 100 i nešto kilometara sam prešao, vožnja dosta nekad i žustra, znači evo ti potrošnja 4 litra. Dakle, to je ono, malo pun gas, malo krstarenje, ajde da kažemo kombinovana vožnja. Da, kombinovana vožnja, da. Pa to nije mnogo. Mislim, to je neka... Ja sam sad baš zbog tebe gledao ovaj vetar u grudi, znači negde sam vozio oko 120, pokazuje 4,2. Znači, i baš vetar, osjećaš kako te... A obično, kad je mirno vreme, čak spusti ispod 3,5 litre po bordu. Znači, nikad nisam merio sad da sipam puno rezervoara, nikad to nisam merio, ali po bordu, evo, to ti je primjer, oko 4 litra. A što znači da po ovoj nekoj potrošnji, manje više, ti si siguran nekih između 250 i 300 km, možda čak i malo više. Pa tako nešto, tako. Čak šta više, na crveno, kad se ugasi crveno od rezervara, znači ti imaš nekih 30 km vjerovatno da priđeš. Odlično. Reci nam šta on ima još od opreme, da li ima grejača, ručicu? On ima grejača ručica, ima 2 moda, znači kišni mod i normalan, mada ja ga uvek vozim na normalan, ima navigaciju, onda može da se menjaju ovi modovi brzinomera, ima kao, i sve je povezano sa telefonom, znači ima kao radar, gde ti u telefonu namestiš benzinske pumpe da pratiš, servisne stanice i on ti sve to pokazuje na ekranu. Sve informacije sa telefona, znači Viber, pozivi, poruke i sve pokazuje na ekranu. U toku vožnje samo ikonica gore, znači, ali kad staneš, znači ovo dugme ovde može da ispiše poruku. Znači, samo dok motor si u mestu dok stoji, na semaforu ili šta ti ja znam. Bezbednost. Da, ali ovako i poziv i sve imaš na ekranu, znači ako imaš poziv ti moraš da staneš da bi se javio, ali on te o svemu obaveštava. Znači, to je, ima navigaciju, isto povezana sa telefonom, to je neka Kinkova navigacija, Nodi, tako nešto, i onako, nije loše, služi.
I pored navigacije koju on ima, ti imaš držač za telefon, to je za svaki slučaj ili si se navikao jednostavno na telefon? Pa za svaki slučaj, čisto ono, radi puta ili neke navigacije da mi je tu negde i to je to. Malo Google i to. Da. Koliko si prešao do sada? 13.800 km. Lepa je kilometraža. Reci nam, u kom vremenskom periodu, odnosno kada su servisi, koliko oni koštaju i šta tu sve obuhvata? Prvi servis je bio na 1000, znači to sam ispoštovao skroz do kraja, znači 80 nisam prelazio do 1000 km, znači mašina se, kako da kažem, da se razradi kako treba. Posle toga, znači to je na 1000, na svakih 5000 je servis. Znači na 5, 10, na 10.000 je bio sad ću da ti slažem, ali mislim da je negde oko 16.000 bio servis. Tako. Prethodni na 5 je bio oko 8, 9, tako nešto. Uglavnom, šta znam, nisu to neke velike cifre za, sad ide servis na 15.000. I u servisnoj knjižici piše šta se radi na svakom servisu. Znači neki servis najskuplji, kako sam ja gledao u servisnoj knjižici, znači negde na 25.000. To je kao veliki servis. Ima stavke. Šta se menja, šta se gleda, šta se popravlja i šteluju se ventili, šta ti ja znam i to. Od kada si kupio ovaj skuter, odnosno motor, da li si više pažnje privukao kod muškaraca ili kod žena? Pa, imao sam jednu priliku da mi jedna ženska osoba rekla kako se čuje ovaj motor. Znači, to je ono, i kao promenio je zvuk, kako je bio nov, vjerovatno kako sam se ja vozio, kako je bio nov i posle nekih 5000 km on jeste promenio malo zvuk, onako je bio grub. I onda sam stao i kaže, ti šta si radio kao sa motorom, nekako se jače čuje, znači. To je onako, ali i muškarci obično svi bacaju pogled. Da, što, da. Tako to ide kada voziš atraktivan model. Da. Da li si imao neku najdužu distancu koju si prešao? Pa nisam, nekih 250 km, 300, to mi je bila dnevna, što bi rekli, ruta. Nisam više prelazio. Što se tiče komfora i mesta za suvozača, pretpostavljam da se skuter, odnosno motor, isto ponaša? Pa ponaša se malo, ako je osoba malo preko 70 kilograma, osjeća se malo kao da se on spustio. Znači ja šta bi kod njega promijenio, samo zadnji amortizer. Znači malo da bude štelovići, da bi kad je teže, kofer i ovo ono, da on malo ne legne, što bi rekli. Znači to mi jedino ono što sam video, što mi smeta neko. Ovo ti je ključ. Znači to je ključ. Pa dobro, lep ključ, veliki ključ. Da, ima i ovu kao gumenu zaštitu. Na primjer, kad se baterija isprazni iz ključa, ovdje ima senzor. Znači ovaj ključ dođe ovdje i onda možeš da stvariš kontakt. Pa to je nešto slično kao i sa mojim Zontesom, kada nestane baterija na određeno mesto i onda je kontakt. Da. Evo ovako, voziš ovaj skuter već par godina. Da li za tebe postoji nešto više od ovoga? Nešto što je tebi prolazilo kroz glavu kao neki budući model, obzirom na to da je ovo sam vrh klase, ako se slažeš sa mnom? Pa slažem se s tobom, jeste baš sam vrh klase, prati T-Maxa, on je tu, što bi rekli, najbolji, ali AK mu prilično parira po meni. Nisam više za T-Maxa, opet bi razmišljao o novom modelu AK. Nekako mi je dobar. Misliš, ako se pojavi neki u nekim narednim godinama, nešto što bi tebi zapalo za oko, da li bi eventualno zamenio ovaj model za neki novi? Pa vjerovatno bi. Mislim, ne zato što nije dobar, nego zato što opet je, što bi rekli, novo. Idemo dalje. A kad bi menjao nešto, onda bi više išao na neki putnički motor, znači preko 1000 kubika. A već manuelac, je li tako? Da. Ali ovo sasvim je dobro. Znači on ima snage, ne znam, ja ga malo žustro vozim, što bi rekao. Ponekad. Ponekad. Da,
što je sigurno, Da. sigurno je. Da li je tajna, da kažemo, koja je bila cena tog modela onog trenutka kada si ga ti kupovao? 10, 10 i 300. Sam ja platio. Divno. I što se tiče samih ljudi i samog profesionalizma onih koji su prodavali ovaj motor, šta imaš da kažeš na tu temu? Da li si zadovoljan njihovim ophođenjem, količinom informacija koje su ti dali? Da, naročito i moram da pohvalim servisera, znači sve u full, znači nemam reći, baš su korektni. Znači, bilo koji problem, desio mi se problem kad je stojao motor preko zime, ispraznio se akumulator, normalno, odmah sam pozvao, znači, imam kontakt, imam sve, motor neće da upali. Ja sam pozvao, oni kažu priključi akumulator, dopuni akumulator, to je to. Priključio, dopunio akumulator, okrenuo ključ, upalio motor. Znači, pa kao i svaki motor preko zime, ako nema struje, akumulator se isprazni. I šta god sam trebao da pitam, znači uvek su izlazili u susret, što se tiče servisa i to. Znači, pohvale i za auto, odnosno motokuću koja je prodavala ovaj motor. Jeste. Od toliko priče, informacija, to bi bilo to. Bane, hvala ti prvo na vremenu koje si odvojio da budeš gost ovog kanala. Ja sam siguran da će to naši gledalci mnogo ceniti. Ovaj priveščić će pripasti tebi, a taj preveščić koji svi naši gledalci mogu da poruče i preko Facebook grupe Samo skuteri koja je otvorena, kako bismo mi međusobno razmenjivali informacije. I u ovom trenutku objavit ću prvo skuter okupljanje, ali posetite prvo grupu Samo skuteri i tu ćete naći informacije gde ćemo se uskoro okupiti u ovom mesecu septembru i napraviti jednu manju rutu, eto, čisto da se upoznamo i da onako napravimo još jednu zajednicu. A tebi, Bane, mnogo hvala, izvoli ovaj preveščić. Nema na čemu, neka te dugo služi. Ja mislim da je okej, onako. Super. Po ceni od 450 dinara on može biti vaš, to je onako mali znak pažnje. Meni mnogo znači, daj mi vetar u leđa, a vama pravi jednu lepu uspomenu i memoriju. Bane, mnogo ti hvala još jednom. Hvala tebi. Pozivu. Nema na čemu, ti si izdvojio veći deo vremena. Da li predlažeš da se sada zamenimo i napravimo jednu kratku vožnju i jednu malu recenziju? Može, naravno. Divno. Ostanite uz kanal, vožnja će biti naknadno prikazana u nekom od narednih videa, ali ne toliko dugo nakon ovog. Hvala vam.